Jastreb, Kukan, Mrš. Prvi je ušao Jastreb, drugi je ušao Kukan. Ajde, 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 Kuki. To će biti, posluže će goriti, velika atmosfera će biti kao i danas što je bila. Ajde Kukane! Dobro ga je zatvorio čab, oba roga su dole. Kod bite? Nema di. Hvala Kuko! Haro! Kastrele! Opa, opa, opa! Ajde Kukane! Ajde Mari! Opa Kukane! Ovo što je opa uzmano! Kako je opa uzmano! Kako je odmano! U šta ste našo na vreni? Aj, sada ste opravili. Kukane! Škokića i Jastreba, duše Slovenu, doće u Slovenu! Kako je samo dobra borba! Kako je ovo dobar sudar! Mateo, Mateo! Šta si danas sve ovo sastavio, Mateo? Ovoj Koridi će se dugo pričati, dugo govoriti. Borbe će se pamtiti. Može li malo isto? Nije vidio, ali nije pukao.